idemo po kafićima, on ovaj voli, kafanski je čovjek već, voli da sedi, pitamo stalno, kad ćemo vam u kafić da pijemo topu čokoladu? Dok je lepa voditeljka uživala na Koponiku, mali lav ostao je sa tatom u Beogradu. Čuva tata i čuvaju baka i deka, normalno uvek su tu da pritrče u pomoć. I Leka i Nina mnogo rade, ali izbjegavaju da lava vode na svoj posao. Dovoljno veliki da možemo da ga povedemo, ali opet ipak deci u tom uzrastu se treba prilagoditi onome što oni žele i što se njima radi, tako da ga ne mučimo, jer to bi za njega bilo možda interesantno prvih 10 minuta. Posle bi bilo mučenje, tražio bi svoju generaciju, tražio bi igraonicu, papir za crtanje i ostalo, tako da ne. Svaki slobodan trenutak Nina provodi sa svojim sinom. Šetamo po gradu, idemo po kafićima, on ovaj voli, kafanski je čovjek već, voli da sedi, pitamo stalno, kad ćemo vam u kafić da pijemo topu čokoladu? Tako da to nam je eto, ovaj, uživancija. Da li je lav mamin ili tatin sin? Po karakteru liči na Leku, vrlo je energičan, tako sav je u tempu i ima taj, da kažem, tu treću trećinu lica na mene i tu ne može da omaši, ali pošto je plavi, ima plave oči, onda je to na neku familiju iz tih ranijih kolena. Nina obožava Instagram, gde često objavljuje fotografije sa sinom koji baš voli da je oponaša. Pućenje mu je omiljeno. Da. Dobro, to se mi onako šaljikamo i imam tu mnogo fotografija u telefonu, pa odaberem tako se nemajme po neku. Vidim da voli da se fotografiše, jer ja sam potpuno ta generacija. Ja sam prilično posvećena društvenim mrežama. Mislim, i lepo mi je da to radim. Ne radim to satima, ali posvetim tome, na primjer, 3 puta dnevno po 5 minuta. Da budem i updateovana i ja da updateujem svoje, znaš, pratioce na društvenim mrežama i super mi je, to mi je izvor zadovoljstva. Ali sam i svesna benefita ovog vremena i uopšte svega što se dešava na društvenim mrežama i to koristim, mislim, to gledam kao jednu od vrlo bitnih stavki svog javnog života. A nekada dođe i do zabune. Ova fotografija je napravila pravu pometnju jer su svi videli da tetovirana ruka nije Lekina. Ruka. Da, mislim, da, ne znam, tu su me, začudila sam se, pitali su me, ne znam zašto je ta fotografija bila sporna. Na njoj se vidi neka muška ruka i neka ženska noga, koja ne li, ni ta noga liči na mene, niti ta ruka na Lekinu. Dakle, to je onako samo lepa fotografija.